28, 29. Kako se zove? 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, kako se zove? 40. 41, 42, 43, 44, a ja ne brojim do milion. A milion, ja znam. Šta slika se? Ja znam do milijena. Šta sad? Bu. Šta? Mise. Ostavi to. 1, 2, Ne kači mi se na sedište. ide kolodna. Aj pesmica neka. Ide... Ajde, neću ti. Ajde, pevaj. Svi kazu kad će... Ajde, izpevaj. Ajde, pevaj neku pesmicu. Mili se. Ajde ti pevaj neku pesmu sama. Ne puti. Ti voliš da budeš najprvi. Ja ću biti najdrugi. U Magdu. Ajde, pevaj. U Maltu. Ajde ti pevaj. Ne. Dobro pevaćem. Fuj. U Maltu proleće je na startu. Kupite na vreme kartu. Man se smeška ispod brka, počinje velika trka. Ptice se zuga, a Ptice se žura, a Petar ti... a vreće stiče reći. Kao mi više bilo reći. Auto! Kako se zaboravim s tebe. I onda iz početka. Nemoj da me prekinaš, nisam na tebe prekinula. U Maltu proleće je na startu, kupite na vreme kartu. Masa veška ispod brka počinje velika trka. Ti se žuna neće stići sve skopno. Se boli neće. Vežu trči svi snagi koji je Maltu pio. Kiša ne samo sad je bolje da se radimo. Sunce sija. Ovo je zapadninu. Kupite kartu broj 400. Ne, nemoj dirati ništa. Mogu da vidim. Ne može ništa sada, vidite kućka.